neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezo lancom. Na biciklo ovde sam naviklo, da se ne bi osjećalo strancom. Neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezo lancom. Na biciklo ovde sam naviklo. Trebao se mi kamerom snimiti ono prije. Možemo poslije. Pa nam montiramo. Da, onda da vratiš biciklo, onda snimeš, a ovo već imaš. Da. Ja ću iskoj, ja sam sad došao, ja nisam išao. I po soma kuna. Ćemo zvat policiju? Pa normalno da zvat policiju. To skoro. Ne vikrete. Ne odključaj. Nikad! Ja sam ti pa nešto naučio iz ovoga. Ali da pođi volni naučiti. Evo se. Mi moramo biti u sredinu. Pa nisam do kraja. Nisam više moguće. Nemoj da se nemoj. Sad to vrat nazad. Dio, aj sam malo drži. On je jedan ovaj staj. Gleda. On gleda u mene da snimam kameru ili kuži zašto ja snimam njega kameru. Mario te za auto snimat ću. Pa nije će sa mnom i gleda u kameru. Ovo ti je Mario, ti je sam pokazati kako može s tim bicikla da ti ne znaš. Zato nikad nemoj prednji točak više veza, znaš. Moraš zadnji. Zadnji, sam ne može tako skrati. Ne može. Ovo sam prednji. To ti napravi svaki lajk. Čak bi i ja. Sad. Sad, ali nisam znao prije. E, sunce. Znaš kako sam se sad pukao. Jel nešto bilo čudno za mene, poviš, vjerujem. Ja, to je otvorenje nog bicikla. Ne, ne. Joj da ste vidjeli, joj da ste znali. Sam malo prijedeći. Ovo kad Mario vam pokaže, onda ćete... Ima video snimka, pokazat će vam Mario. Mario snimao kameru, on je bio toliko šokiran i neopće služio skirijen. Uzeli su mu bicikl, ostali samo prednji točnik za mene. On zaključio ovo da ga niko ne ukrade. A vidite, sam odrojite dva šarafa i skinete ih dvije. A ja snimio najprije kako je bio ovakna slika. Mi je tako pokazao sliku, još prije sat vremena. Sad ću mi njega zato po pauze, da imamo reakciju. Ja Marija nakon auto se unutra. S kamerom. A ovo je kakvi na gami. Šta? Šta? Duže sajl. Da. Vi ste na zniju. Ti si se šoki. Stoji tu, drži gulu. I ništa, gledaj, stoji. Sam ti, sam slučak zavezan te. Predobre. Prenos kampu. E, tako, uvidim.
Pa vidim ja. Ali ja u autu sjedim i snimam. I on dođe u mene i priča. I on me kuži, znaš, bi ja sad njega snimao. Ja nemoj ni veze za ovo. Ne, ne moraš, ne. Žice i točak. Žice i točak sam. Ne, nemoj to. Reci. Sam sam po torpa čuća pauza. Kak žice i točak? E, to, to je to. E, to je to. Pa ovoga može boniti. Kuća boniti. Neće ti ga nikad tako nosat. Evo ti kuć, Damir, ja isto uvijek svoj ključan traktor. Da. Halo. E, sad moraš ovaj dio snime, znači. Nije to sam na zvanicu. Sada onak trebao biti, onda bolje vidim. Pre tvojom kancelarijom. A joj, je.